desi, čer, deca ti riču, mama ti se šišala na opasno, Brate, što smo karali sinoć onog crnog malog u guzbatu, pa to nije normalno, na šta smo mu uradili, brate? Nemoj da mi klimaš glavom, klimnem ti mami u točak, znaš? Ej, gde si lep pište, radiš? A šta ste mi sinoć to radili? Šta nismo, brate, dali smo ti malo da friziraš, onda smo ti gurali džom bez guza, ali ne brini, večeras ćemo na krov, da možda luftiraš čmari, da ne ubiješ šuljeve, znaš? Pa ne može. Nisam ja kurav, a? Nisi moj kurac, imam ti metam nogu u lavru i opeo svilen konac, tako momci, suk! Smrdi ti iz usta. I ja kažem šljivi da mi ga gura, a šljiva mi skine lanac i mete mi na zub. A ja mu kažem, nemoj šljiva, imam 6 karijesa. Brate, pa ti psuješ ko ciganj, jebote bog blesavi. Brate, pomozi mi, hoće da mi jebu u dupe. Znam, reče mi dečko, jebem. Šta reče ti dečko, 100 ti majki jebem, pomozi mi, hoću da izađem odavde. Brate, objasni mu da, brate, ako to oni ne jebu, jebat ćemo ti mi, brate. Jebanje ti ne gine. Mi uglavnom koristimo kondom, znaš. Da, kondom. Ne može. Daj mi tatu, njega ću da zovem, on će da mi pomogne. Će kurac. Daj mi tatu. Brate, ako ti se javi mama, daš i meni, važi.